Poštovani gledalci, dobroveče. Ja sam Mirjana Vladisavljeva, ovo je emisija Otvoreni ekran. Večerašnja tema, ja sam i naslovila od cenjenih neimara do rada na crno. Dakle, pretpostavljam da se oni stariji sećaju koliko je naše neimarstvo, kako mi to volimo da kažemo, koliko su naši građevinski radnici bili cenjeni ne samo u našoj državi, nego i u svetu, posebno u zemljama Afrike i Azije. Gradilo se i u Jugoslaviji, gradilo se i u tim državama nesvrstanim. Kakva je danas situacija? Evo sad kad pogledamo, na primjer, naš grad Novi Sad, zaista se mnogo gradi, ali uglavnom se grade stambene zgrade, tržni centri, nekada su se gradile i škole i bolnice, vrtići, mostovi, putevi. No, ono što nas zanima i o čemu ćemo najviše govoriti u ovoj emisiji jeste kakav je položaj tih naših nekada cenjenih neimara, kako oni danas rade, pod kakvim uslovima rade i kako su plaćeni. Naš gost večeras u ovoj emisiji je predsjednik sindikata građevinarstva i industrije građevinskog materijala Vojvodine, gospodin Josip Modić. Dobroveče i dobrodošli, gospodine Modiću. Da. Hvala što ste nas pozvali, hvala vašoj televiziji i vama lično što se interesujete za građevinarstvo i za život zaposlenih u građevinskoj industriji. Da, pa evo ono što sam ja na početku i rekla. Dakle, mi stariji se zaista sećamo i tih firmi građevinskih u Novom Sadu, ali i širom naše Vojvodine, naravno, i Srbije. Šta je od toga ostalo? Pa od toga je malo ostalo, od tih starih firmi koje su nekada radile, koje su izgradile Novi Sad. Svi se sećaju Neimara, Budućnosti i mnogi drugih firmi koje su radile. Posle te privatizacije koja je bila, eto što ne znam ja kako da je nazovem, preko 30.000 ljudi u građevinskom sektoru je ostalo bez posla. Gde su otišli? Otišli su u crnu zonu, otišli su trbuhom za kruhom, negde u inostranstvo. I danas, kad je povećana građevinska aktivnost, kad se gradi puno, ti radnici fale. Ne samo da fale kao radnici, nego fale kao ljudi koji su mogli da obuče nekoga. Da, da, da. Jer to su bili, ranije su bili školovani ljudi koji su radili u građevinarstvu. Imali su i određene škole, određene zanate. Pretpostavljam da sada nije takva situacija. Da su to priučeni radnici. Pa tako je. Uglavnom su to priučeni radnici. Ovi radnici koji su radili ranije i koji su bili kvalifikovani, mnogi su otišli preko, baš zato što su dobili otkaz posle te privatizacije. I šta će, negde su otišli preko, otvorili su neke svoje firme, neki rade i dalje na crno. Ono sad, povećena ta aktivnost dovela do toga da se sve više sad i oni cene građevinski radnici. Do pre par godina nije bilo tako. Nisu smjeli da pitaju ni za platu, ni za uslove rada. I sad kad je manjak tih radnika, ipak je sad potražnja za njima i čak utakmica za dobrim radnikom. Da, pretpostavljam da su sada radnici i više radnici u građevinarstvu, tako pre svega govorimo, večera su njima i više zainteresovani za to neko sindikalno organizovanje. Verujem da je pre nekoliko godina možda postoji neki određeni strah, da baš nisu bili toliko zainteresovani da se sindikalno organizuju i da se bore za svoja prava. To ste baš potpuno u pravu. Do pre par godina nije se moglo ni zamisliti sad da se u nekoj privatnoj građevinskoj firmi otvori sindikat. Evo, kod nas ove godine se desilo, eto, da smo napravili sindikalne organizacije u kompaniji Galens, u Karim Komercu, u Inobačku. Imamo od ranije u Dijagonali, u Hidrozavodu, ovde za Novi Sad govorimo. I to je za pohvalu. Napravili su malo i kod nas, i od tih naših poslodavaca, nisu ni oni od njih, one dvoglave aždaje, ne znam ni ja. Ja sam bio, porazgovarao sam sa tim vlasnicima i vidim da nisu imali ništa protiv sindikalnog organizovanja, čak šta više imamo i neku saradnju. Pokušavamo i mi njima da pomognemo sad kad nema
kvalitetne... Znači, problem je manjka radnika u građevinarstvu i problem je kvalifikovanih, je li tako, radnika? Pa da, i mi tu pokušavamo sad, pošto nema onda, mi imamo naše sindikate po cijeloj Srbiji, pošto sam ja i potpredsjednik i za Srbiju, pa imamo neke sindikate tamo i na jugu Srbije i preko njih da dovedemo nekoga opet ovde, da im pomognemo, da im olakšamo da oni rade. Pošto je definitivno da fali dosta. A poznati su, ako mogu da primetim, da su zapravo ti sa juga radnici u građevinarstvu poznati, jel tako? I u onoj bivšoj državi su bili jako poznati. Jesu, baš su. Crnotravci, pre svega, ako se ja dobro sećam. Pa baš to u Kolinu Leskovca, tamo imamo baš naš sindikat i onda pokušavamo da im pomognemo, da im olakšamo posao i oni nemaju ništa protiv, eto ono da se sindikalno to organizuje, ono, naravno, moraju da poštuju zakon i ono sve što se propiše. Ne trebaju sad ni radnici, ne znam ni ja šta, da im Jerusalemska zvona svira. Dobro, sve treba da bude u zakonu, u skladu sa zakonom o radu, je li tako, da se to ispoštuje pre svega. Da, da, i kažemo, to je sve ta privatizacija, to je napravila je onda 30.000 ljudi ostalo bez posla i da li uopšte postoji još neka državna građevinska firma? Pa ne, ovo poslednje što je bila sad, to je najveća građevinska firma, ali to je nešto sporna privatizacija, Energoprojekt. Da, da. Oni još jedini rade nešto preko u inostranstvu. A oni su baš i bili poznati, je li tako? Jesu i sada, oni imaju 2700 zaposlenih, imaju na više kompanija. I to je sad isto pitanje neko sporno oko privatizacije. To je država htela da napravi jedno veliko građevinsko preduzeće, da svi budu naslonjeni na to zbog... i rada u inostranstvu i sad šta će biti od toga i baš Energoprojekt trebao da bude taj nosilac svih poslova i prema inostranstvu i ovde isto. I šteta je bilo da se ta firma da se ugasi, da se ugasi ili da neki dođe neodgovorni poslodavac. Bolje da je ostalo da su deončari bili ili ne znam ja kako. I oni su pokazali da mogu da rade i da imaju lepe i zarade i kvalitetno rade i dobri inženjere, dobre majstere imaju. Tako da je, to je problem veliki što nemamo građevinsku operativu. A sa kojim se problemima najčešće susreću? Pa to je, ona rad na crno je najveći problem. I to je sad pokazalo se posledice toga rada na crno, recimo da ima dosta povređenih, da ima dosta... neke povrede se završavaju i... Nažalost, jeste, imali smo ove godine nekoliko smrtnih slučajeva. Pa imali smo, da. I to se pokazalo da to rade, da su ti nastradali radnici, nisu bili prijavljeni, da nisu bili imali zaštitu bezbednosti na radu. Obično ti poslodavci nemaju ni lice za bezbednost i zdravlje na radu, nemaju akt o proceni rizika na radnom mestu. Ili ako slučajno imaju taj akt, o proceni to su prepisali neki da imaju, ono kad dođe inspekcija, nešto im pokažu da imaju taj akt. Ali dobro, kako radi inspekcija? Mislim, ako to znamo, ako mi koji nismo, jel tako, u toj priči znamo da se to dešava i da i dalje masovno rade ljudi ovi na crno u građevinarstvu, onda inspekcija gleda ne radi svoj posao. Oni rade dobro posao, ali verovatno ih ima malo. I onda kad dođu na gradilište, ja znam za jedno gradilište, uđu na gradilište, onaj ko radi na crno, samo izgubi, ne znam, ne skloni se dok oni ne odu, onda se vrati. Verovatno da je to nedostatak, da ih nema dosta. Oni hoće da urade, ali kako, možda sad i ono, ne znam kolike su im plate, ništa, ali obavljaju, jel, oni svoj posao. E sad, možda bi trebalo više da koriste ta sva prava što imaju izmenama zakona. Ali koliko su ljudi zapravo upoznati? Koliko su ti ljudi upoznati? Pretpostavljam, zato ste vi tu, jel tako, predstavnici sindikata, da ih upoznate sa njihovim pravima? Pa mi možemo da ih upoznamo tamo gde mi imamo naše sindikalne organizacije. Tamo gde nemamo, možemo da delujemo, da dođemo, da im preventivno ukažemo na šta imaju pravo, na šta nemaju.
Mada i neki naši sami radnici, oni pristaju da rade tako na crno, imaju veće, to biće veću platu. Ne misliš šta će biti sutra. Ako se razboli, da će imati socijalno osiguranje. Ne daj Bože, taj sad koji je poginuo, šta će njegova porodica? Da. Ona se nije bio prijavljen, nije ništa. Kako će ona, ta porodica stvariti pravo? Da će deca stipendiju dobiti? Neće, da će biti... neki put i radnici sami idu na svoju štetu. Danas bar mogu da se obrate inspekciji i anonimno mogu i zbog da prijave ovog nesavjesnog poslodavca, ali neki to i neće tako. Još im govora dobio sad neki dinar više, a šta će sutra biti? Ali sad, kada je reč o Novom Sadu, zaista smo svedoci da se mnogo gradi, ali uglavnom su to stambene zgrade, dobro završeni je Žeželjev most, to je za svaku pohvalu, tako nakon toliko godina. Ali kakva je situacija u Novom Sadu? Pa gradi se puno stambenih objekata, ali gradi se nešto i ja sam malo obilazio, baš ta bio sam muzičko-baletska škola, eto tu sam i upoznao gradonačelnika i nešto smo se dogovorili da krenemo zajedno. Tamo će verovatno biti i napravljena prva koncertna dvorana, koliko ja imam informacije. Pa onda naučno-tehnološki park, mislim da je onda zgrada hitne pomoći, zgrada televizije. Znači, radi se nešto i ovako. Mislim, mora se reći da se gradi. I tu se baš veliki su objekti, troši se građevinski materijal. A kad ste spomenuli Novi Sad, moram da kažem da je svaki četvrti kvadratni metar koji se izgradi u Srbiji, izgradi se upravo u Novom Sadu. Znači, skoro 600-700 hiljada kvadrata se sad radi. A posle one privatizacije, ja se stalno vraćam na tu privatizaciju, radilo se u celoj Srbiji, se gradilo 800 hiljada kvadrata spram ranijih onih 2 miliona. E sad samo se u Novom Sadu radi toliko, i baš zbog toga što se radi toliko i fali građevinskih radnika. Da, spomenuli ste baletsku školu, nešto sam vas prekinula, da ste se upoznali sa gradonačelnikom. Tako je i gospodinom Vučevićem. Da, i onda dobio sam priliku da se upoznam sa njim i da nešto kažem i baš sam spomenuo da je najveći problem taj rad na crno, jer ti koji rade na crno i poslodavci su nelojalna konkurencija im radnicima i firmama koje legalno rade, plaćaju sve poreze, plaćaju doprinose. I naravno da onaj ko plaća sve ne može da bude konkurentan sa cenom sa onim ko ne plaća ništa. Pa smo se dogovorili da se napravi neki savjet, ili to ćemo tek da vidimo kako bi to moglo da se... To bi bilo na nivou grada. Na nivou grada, da se organizuje, da se napravi za borbu protiv sive zone i rada na crno i podrška domaćoj građevinskoj industriji. Tu je bili uključeni predstavnici vlasti, ne znam iz kog sektora, uključeni sindikat, prvi put, eto tako, da bi mi bili uključeni. Znači, to je nešto pozitivno, je li tako, što se dešava u gradu? Da se napravi, da se pozovu ti veliki ili socijalno odgovorni poslodavci koji stvarno plaćaju poreze, doprinose, koji se brine o svojim radnicima i da se odvoji dobar poslodavac od lošeg i da se ukaže na onoga i ko je dobar i da se ukaže na ono ko je loš i da mu se zabrani pristup tim poslovima koje plaća država i da se zatvori uopšte, da ne radi. Ne samo zbog poreza, nego tu su ugroženi ljudi, nemaju lice za bezbednost, ugroženo im je zdravlje i sve to povezano. Nadam se da će to zaživjeti i mislim da će Novi Sad kao grad najviše odmaći u toj borbi protiv te sive zone i rada na crno, ako krenemo sa tim. A mislim da hoćemo, kako sam upoznao čoveka, da je onako od reči. Da, verujete da će ispuniti obećanje. Da, ali kada govorimo o zaposlenima u građevinarstvu, znamo da su nekada u toj bivšoj državi postojale škole, da su se mladi školovali, da su želeli da se školuju, da budu majstori, da rade na građevini. Kakva je sada situacija? Koliko su uopšte mladi zainteresovani da rade? Postoje, mislim, da li postoje sad i te građevinske škole? Mislim da se nešto da se pokreće sada i da se ide na to dualno obrazovanje, da se obrazuju mladi ljudi za
za taj smer, ono. Kod nas sad svi vidi idu u IT sektor, ne znam, ja pravici. Da rade u praksi, kao što da nekada je bilo. Da rade na praksi, da se nauče, da. Da. Ono, vjerojatno bi i ti neki poslodavci učestvovali u tome i omogućili im, možda čak i platili nešto da se ostane. Mislim da nema, da je malo bilo zainteresovanih ili, ne znam, uglavnom, hoće da krenu, znači, sa tim dualnim obrazovanjem i to bi bilo rešenje za ovaj nedostatak građevinski. Odmah bi dobili posao, plate su za naše sad uslove, onako, moglo bi se reći solidne. Posao nije lak, težak je, ali onaj kvalitetan zidar, tesar, armirač možda zaradi i od 800 do 1000 evra platu. I plus doprinosi. I plus porezi i doprinosi. A sad mnogi to neće i rade na crnom, sad recimo vama treba kuću nekog uplatila ili nešto i onda svi mi znamo ili neki naš prijatelj zna nekog keramičara, zna nekog molera, nešto, ono, e, imamo ovo, on uzme 7-8 evra za kvadrat, onda nas izlepi 7-8 kvadrata ili 10 kvadrata pločica, onda nas uzme 80 evra i neće onda radi sad za 35 ili ne znam ja, ali ide, ali opet radi na crno i nije prijavljen i opet ne zna šta će biti sutra, da, ne zna ni šta da, će, da. Ne daj Bož da se razboli, da se povredi. Ovako, da onda o tome i razgovarate sa ljudima koji se učlanjuju u vaš sindikat. Pa, zbog toga toj potrebi da ipak budu prijavljeni, a ne da rade na crno. Pa da, ne znam ja šta razmišljaju. Vjerojatno i ovi mlađi, oni, ko će dočekati penziju, ne znam ja šta, ali možda se razboli ili dete da mu nije osigurano ili ne znam ja šta. I tako da im to govorimo i eto sad ove godine, eto kažem, eto nekoliko firmi smo napravili te sindikate i polako ljudi shvataju. Nije samo ono, mislim imaju oni, što kaže, ono odlazak u banje i ne znam ja, što je ono bilo kao nekad u sindikate, ima i sada toga i na rate i ne znam ja, ali ono je osnovno opet ta bezbednost i edukacija. I uslovi rada, pretpostavljam. I uslovi rada, naravno. Evo kad govorimo o tim uslovima rada, vidimo da još uvek traje, do kada traje ta građevinska sezona, jer to limitirano? Pa nije limitirano, to je sve, pošto se i vreme izmenilo i sve duže, da i nema maltene zime, zavisi. Neke pauze. Da, pa radi se skoro cele godine, sad ako udari velika zima, onda se stane, onda koji su prijavljeni, oni koji rade, oni iskoriste godišnje, ali koji rade na crno, onda ne rade. Onda ništa, onda nisu ni plaćeni, ni ništa. Pa nisu, da. I onda imaju sreće što je vreme sa tako kako jeste, da i nema zime i da je produžena ta građevinska sezona da se radi. Ali bilo je ono, koliko se ja sećam, leti kada su ekstremne temperature, a u posljednje vreme imamo takve temperature leti, da radovi moraju da budu obustavljeni. Međutim, opet svedoci smo od toga da se radovi ne obustavljaju, da radnici rade. Na koji način to onda sprečiti? Ko je sad tu nadležan? Pa to bi trebalo sad onda, zavisi kolika je temperatura i od 11 do, mislim, 3 ili do 4 sata bi trebali da prekinu sa radom i onda da poslodavac organizuje radu ili da ima zamenu za njih, ono da rade, ili da rade po smenama, ono kad zaladi, onda da rade, ne znam, u večernjim satima i ujutro do 11 sati i posle podne od 4-5 bi trebalo. E sad, to neko poštuje, u stvari retko da neko poštuje, ono većinom ne poštuje, neće ni sami radnici, oni rade tako i ne znam ni kakva imaju prava, ni kakva nemaju, ni... Zapravo, mislim da je to glavni problem, ali to nije samo problem u građevinarstvu, mislim da je to uopšte problem u državi trenutno, da radnici ne znaju koja su njihova prava. Pa jeste. Kako je... I možda se i plaše da... Da pitaju i da se uopšte informišu o svojim pravima. Ne znam, nekako su se postali apatični, ne znam, gledaju sebe, eto, da zarade neki dinar, ne znam, sad se to malo promenilo, kažem, i sve se menja, kako je slabila ta građevinska industrija, slabija je uticaj sindikata i sad kako se menja i ta građevinska aktivnost, kako se povećava se i uloga
sindikata i povećao se i broj članova i broj firmi. I mi smo platili danak toj privatizaciji. Ukinute su i mnoge naše sindikalne organizacije i mnogi... Da, eto, neki dalje govore da zaista neka preduzeća ne bi trebalo da se u državi, bez obzira kojoj, privatizuju, zato što imaju jako važnu ulogu. Govorili ste i zapravo neprekidno ponavljate da postoji manjak zaposlenih u građevinarstvu. Mnogi odlaze u takvu inostranstvo. Pa ima sad baš svega, odlaze mnogi u inostranstvu, pojavljuju se sad neki, otvaraju građevinsku firmu, nikad nisu ni radili u građevinarstvu. Prime 10 ljudi i one proslede dalje u Nemačku ili ne znam ja šta. Odvedu ih i nekvalifikovane, neobučene, pa... A ljudi, ono, idu za većom platom. Ali dobro, da li tamo smeju da rade na crno i da li tamo smeju da rade bez papira? Pa ne, ima neko ide i ko radi, a imamo sa Nemačkom potpisan taj međudržavni sporazum o slanju radnika. Zato što je Nemačkoj sada ponovo potrebno, kao što je nekada bilo kad su naši gastarbajteri odlazili i radili, kako ono kažu, na bauštele. Masovno se tada odlazilo 60-ih, 70-ih, ali tada je to sve bilo drugačije regulisano. Pa bilo je drugačije regulisano i moglo se onda i bez viza ići, ljudi su naši, da su mnogi odlazili u Nemačku, u Švedsku da rade. I onda posle su uvedene vize i nije se moglo ići. Sad je opet pojednostavljen taj odlazak naših ljudi preko da se... Uopšte i za putovanje i za rad i mnogi su dobili sad kako je Hrvatska ušla u Evropsku uniju, Mađarska i ovi njihovi su dobili ova dvojna državljanstva i onda su iskoristili tu priliku i otišli su da radili kod njih ili negde u Nemačku. Iskoristili su tu mogućnost da ode i ode se ostala ta mesta. Da, i to je jedan od problema u ovoj našoj državi, što ljudi masovno odlaze, mi to moramo otvoreno da kažemo. Pa jeste, pa odlaze, ali kažem, i to je jedan od razloga. I o tome se govori, da. Onda se postavlja pitanje, ako se toliko, ako je takva ekspanzija, ali tako izgradnji i Novog Sada, pretpostavljam i nekih drugih mesta u Srbiji, ko će raditi? Priučeni radici. Onda se postavlja pitanje, kakve su to zgrade? Koliko smo mi sigurni da su te zgrade, znate kako je to nekada bilo kad se napravi zgrada, a i zgrade su se gradile, ja sam zaista laik, moram da priznam, ali toliko znam da su se zgrade gradile i po više godina. Sad to nekako niču nam zgrade za nekoliko meseci u Novom Sadu. Od kakvog su materijala, koliko je to za, evo, ne znam koliko ste kompetentni, koliko želite i o tome da govorite. Pa mogu da kažem nešto. Koliko smo mi sigurni, znate, ljudi govore, izvinite samo ako mogu da završim rečenicu, ljudi govore ili kad kupuju stanove u Novom Sadu, kaže, hoću da kupim u staroj gradnji, jer siguran sam da tamo sve dobro funkcioniše. Ove, ne bih ja ništa tu utvrdila, jer ja ne znam. Dakle, ne mogu ja ništa da kažem da sad... Ljudi su potpuno u pravu, jer je bilo svega da su kupovali svašta, nije bilo energetski efikasno, smrzavali su se, ko zna od kakvog materijala, i mislim da tek treba da se donese zakon o građevinskom materijalu. Jer ima i sada svega, prikazuje se... Takav zakon ne postoji? Ne, treba da se donese, da ima tačno pravilni kakav je građevinski materijal. I sad ima neko na analizu svoj građevinski materijal u neki instituta, to nije to što je na gradilištu, na građevini, nešto. On samo odnese ono, napravi da je po nekom standardu, odnese da se ispita. Naravno, to što odnese, to je kao po tom nekom standardu, a nije. I to treba se donese sa taj zakon o građevinskim tim materijalima. A jeste, bilo svašta su radili i tu se nešto i promenilo bilo. Donet je zakon da svaka zgrada ili svaki stan mora da ima energetski pasoš onda. I sad se tu koriste i kvalitetni materijali i konkurencija je činila svoje. Sad ti možeš jednom prevariti nekog, to će se čuti. I sad se i utrkuju onako. Trenutno sada je takva situacija da se prave kvalitetni onako stanovi, ali opet taj zakon će još više doprineti da se još više vodi računa o tome. Da, kada ste spomenuli zakone, pretpostavljam da postoje zakoni koji određuju ovu oblast, po vašem mišljenju, i
čoveka koji se, jel tako, bavi sindikatima, koliko su ti zakoni dobri? I da li tu možda nešto treba? Sad ste rekli, ovaj zakon ne postoji, treba ga doneti. Da li tu možda nešto treba menjati? Pa imali smo mi i ranije neke dobre zakone, ali se nisu primjenjivali. E sad imamo ovaj, taj zakon je izašao posljednje o planiranju i izgradnji. Tu se dosta toga promenilo. Mi smo isto tražili da inspekcija dobije veća ovlašćenja i dobili su. Onda da naše firme imaju prednost pri dobijanju poslova. Isto, ali opet kad su slabi i ne mogu da konkurišu, nemaju operativu svoju kao neke strane velike kompanije i onda rade najčešće kao podizvođači. To je isto naša jedna ideja, recimo da se udruže te građevinske firme u Novom Sadu. Oni su svi pojedinačno jaki za naše podneblje i za nešto. A kad bi se udružili, mogli bi da konkurišu za neki veći posao, za neki projekat. I u inostranstvu, da, kao što je nekada bilo. Čak i u inostranstvu, pa i kod nas, recimo, isto da sad imaju i Kinezi, radi, ne znam, ja, što ne bi našli. Da, da, to ste potpuno u pravu, da. Zašto mi dajemo Kinezima, a mi smo nekada gradili po Africi i Aziji. Imaju, postoji mogućnost, eto, pa to ćemo isto probati da vidimo, eto, možda i to sa gradonačelnikom, pa da probamo, eto, mi u Novom Sadu da nešto ujedinimo tu građevinsku, pa da, pa što da ne, nama je sad ono, bilo je ponuđeno, u stvari u Alžiru, posao vredan 800 miliona evra u izgradnji infrastrukture i izgradnji nekih objekata, ali nismo imali građevinsku operativu koja je mogla to da radi. Radi je nešto, je nego projekt i putevi u Užicu. Da, da, nije niko učestvovao. Pa eto, to je sad isto neka onako ideja, pa što ne bi oni možda negdje konkurisali i za neki posao preko. Da. A koji su to zapravo profili koji najviše nedostaju? Pa u građevinarstvu tesari, armirači, zidari. I u industriji građevinskog materijala, tamo gde se pravi, tu su bravari, električari i tu je dovelo isto... Dobro, vaš sindikat jeste, je li tako, sindikat građevinarstva i industrije građevinskog materijala? Kod nas su sad isto... Kako funkcioniše ta industrija? Pa, funkcioniše kako gde, ono, i kako je kupio, ono... Jer i tu smo nekada bili jači. Jeste. I tu je bilo problema kako je stala ta aktivnost, smanjila se i ova... potrošnja građevinskog materijala bila smanjena i onda. I sad kako se povećala ta građevinska aktivnost, povećala se i potreba za građevinskim materijalom i počeli su da se otvaraju novi pogoni neki. Recimo, sad u okolini Novog Sada je bilo, ne znam nija koliko ciglana, to je ugašeno. Ono, posle neprivatizacije, u jednoj godini ugašeno je samo 15 ciglana sa 7000 zaposlenih. A onda odakle cigle, ako mogu tako prosto da... Da, onda se radilo i dobro i bilo je drugačije tehnologije i sve. Sad je, recimo, Toza Marković je krenuo, on je bio malo nepod stečajem, da. On je bio najveća kompanija u jugoistočnoj Evropi, ona i sad proizvodio. Oni su krenuli nekim svojim kapacitetom punim. U Karlovcima se otvorio još jedan pogon, u Inđiji se otvorio jedan pogon ciglana i ta konkurencija je dovela do toga da čak neki radnici pređu za ponudi, im je onaj poslodavac 5000 dinara veću platu da pređu. A pre toga, kad su tražili povećanje plate, ovaj poslodavac kažu ne, može samo 3%. Kad su počeli prelaze u onu firmu, odmah 15% povećanje plate, pa opet 7-8. Znači, borba za radnika je bila, počela da se... A da li ima dovoljno zaposlenih u tom sektoru? Ili je i tu problem? Jeste, svuda je generalno problem. Čak i električar i bravari, to je isto. Mislim, to su verovatno i vodoinstalateri, električari. Da, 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 vodoinstalateri. Koji sve profili, da. Pa ima pogonski električari, pa ne znam, pogonski bravari, isto ono. I sad, i tu su isto neki ljudi otišli preko, ne znam, i ja dobili su... Ali vi ste sad spomenuli da su dobre plate, kada je to sve regulisano, je li tako, kad su radnici prijavljeni, da su dobre plate. To bi trebao da bude motiv, je li tako, za ljude. Imamo toliko nezaposlenih koji su na birovu, dobro, neki tvrde da je sve manje i manje, mislim da je sve manje i manje zato što odlaze. Pa jeste.
ali zato što se otvaraju nova radna mesta, ja znam da se na birovu, kako se nekada zvao, tržištu rada, vrši prekvalifikacija. Da li tu možda imate informacije koliko, možda evo ovakve emisije doprinesu i tome da se mladi zainteresuju, da ako ne mogu u svojoj struci, možda ne prate, da ako ne mogu u svojoj struci da nađu posao, da se možda prekvalifikuju. Možda ima, sad ja isto znam neke koji su krenuli na prekvalifikaciju, pa i to možda doprinese tome da se ta zanimanja koja fale, da se popune i da se može krenuti dalje dok se ne krene sa tim dualnim obrazovanjem i da krene ono. Ali evo kad ste spomenuli da se imaju dobre plate, prosječna plata u građevinarstvu je za 4 do 5.000 manja od prosječne plate u Srbiji. To nam znači govori da je veliki rad na crno. To nam ukazuje. Ali dobro, koliko je, ako možete da nam kažete, koliko su plaćeni oni radnici koji rade na crno, pretpostavljam da imate i o tome informacija, koliko su plaćeni prijavljeni radnici? Pa oni, ovi prijavljeni radnici, od 800, dobar majstor, ono zidar, tesar, armirač, od 800 do 1000 evra može da zaradi. To je ovako. To je onako, mislim, dobra plata, i radi se, ali... Ali se i radi, da. I radi se, ali ima ko radi, neće ni u jednoj firmi da radi. Ono ode danas, uradi, ne znam ja koliko kvadrata zalepi, onda nas uzme 70 evra i nađe tako nekoliko poslova. Ali dobro, koliko ti ljudi koji prihvate da rade na crno, koliko budu oni plaćeni? Pa to vam kažem, sad uzme on 70-80 evra ako sam radi, ako radi kod nekog drugog poslodavca. Ali ako radi kod poslodavca, to vas ja pitam, ne sam, nego kod poslodavca. Ovo je druga priča, nismo se razumeli. Ovo je priča ko hoće da radi na crno, on možda bude i zaposlen, ili tako, pa da radi na crno, sad, da li to sme ili ne sme. Pa eto, koliko je taj porez i... Ali oni ljudi koji zaista su ugroženi, koji ne mogu nigde da nađu posao, a ovde posla ima, i prihvate da rade na crno i ugrožavaju svoje živote. Pa podele se vlasnikom koliko su oni plaćeni. Pa koliko su porezi i doprinosi, pola ode vlasniku, pola njemu, eto onda ode za možda 10-15 hiljada više ili 20 hiljada više što dobije ode. Za koliko on ugrožava svoj život? Pa za toliko para. Ta nadnica za strah košta. Pa to je malo para za onoliko koliko možda izgubi zdravlje. Da, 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 mi govorimo o tako i osiguranje i svoje i svoje porodice. A koliko je ugroženo zdravlje svih tih ljudi koji rade u građevinarstvu i koliko se o tome vodi računa, nekada je postojala, postoji danas medicina rada, ali znalo se da su radnici zaposleni u takvim preduzećima obavezno imali te neke... Imali su obavezno lekarske preglede, sistematske preglede, da. Koliko se sada o tome vodi... Evo sve vreme o tome, koliko se vodi računa o čoveku? Pa da se poštuje zakon... Koliko je nama čovek važan? Pa kako kome? Nekom je važan, nekom nije. Važno je samo da se zagradi zgrade, da se prodaju stanovi, a koliko je važan taj čovjek? Pa mislim da sad i oni vode neki računa i ulažu radnike. Jer njemu je, shvatili su da je samo dobro plaćen radnik, dobar radnik. I oni se bore, sad je tu i tržišna utakmica za radnikom dobrim, da ga plate. I svakako da sad vode više računa i o radniku i o bezbednosti i da se ne povredi. Ako mu on ode na... Razboli se nešto, neće naći drugog radnika. Neće naći drugog. Evo, ako se slažete da uključimo gledalce, znate da je praksa, gostovali ste već kod nas, da uključujemo i gledalce, poštovani gledalci, broj telefona 021-522-733. Evo, večeras govorimo o ljudima koji nam grade zgrade i puteve i mostove. Sad smo spomenuli da u Novom Sadu Novi Sad će najzad dobiti, evo računamo da do 2021. kada i postajemo zvanično grad kulture, da će biti ta koncertna dvorana završena. Pretpostavljam da će možda izgrađati radio televizije koja je to godinama tamo stoji. Pa ja u Petrovo Radinu stanem pa često prolazim. Onda znate kako radovi napreduju. I onda vidim da napreduje, da se radi. Čini mi se da zvoni telefon i da imamo nekoga na vezi. Dobroveče, izvolite. Halo, dobroveče.
Halo, dobrovečer. Imamo nekoga na vezi ili ne? Režija. Telefon je zvonio, ali izgleda da neki problem sa uključenjem. Ništa, probat ćemo malo kasnije ovaj da uključujemo. Ako ste zainteresovani, možda je neko i blokirao. Evo, ponovo zvoni telefon, pa ćemo ipak sačekati da uključimo gledalce. Možda je bio neki problem. Dobroveče. Neko očigledno pokušava da se uključi. Halo, dobroveče. Očigledno je neki problem ili neko želi možda da nas blokira, da razgovaramo i sa gledalcima. Nemojte, molim vas, da nam oduzimate vreme, ostalo je još malo vremena, evo ovo je treći pokušaj. Ako uspemo, ako ne, onda ćemo nastaviti razgovor sa gospodinom Modićem. E, sad imamo uključenje. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Dobroveče, gospodine. Dva prethodna poziva su identična, blokirani su bili. Aha, dobro. To da znate. Dobro. Da vam kažem, lepo ste rekli, nekad su se zgrade gradile 100 stanova za godinu dana. Useljavate se za godinu dana, 100 stanova će biti gotovo. Ali vodilo se računa o tom radniku, da taj radnik provede tu bar 25 godina da dođe do invalidnosti, prvi znaci invalidnosti, da li ne razumete? Da. Jer bila je medicina rada i kažu, vi s očima, sa centrom za ravnotežu, sa živcima niste. Negdje su to medicina rada i prikrivali, recimo azbest, gde se sa azbestom radilo, a to nisu uzeli u obzir, pa su ljudi oboleli od raznih bolesti. Dakle, ja vidim da vam kažem, ovde forsiraju rad, ništa ne pada s neba. Ovi mladi su pametni ljudi, dok su zdravi i jaki, samo neka idu u inostranstvo. Jer zaradit će bar toliko da mogu da se leče. Ovde neće moći s tim parama da se leče. Ovo je život od danas do sutra će im biti. Neće moći da ide ne na Maldive, neće moći da ide u Crnu Goru na more sa porodicom. Neće moći da izađe na večeru jednom mesečno sa porodicom. Neće biti čovek kao nekad što se živelo sa pesmom. Dobro, dobro. Hvala vam, gospodine, što ste se uključili. Ako svi... Hvala vam i što nas redovno gledate, ali ako svi odu, ko će onda, evo već sad postoji problem, ko će nam onda graditi, mislim, nije ni to rešenje, evo gospodin Modić je naveo neke dobre ideje i razgovore sa predstavnicima vlasti, pa možda, eto, da ne budemo da samo kritikujemo, možda zaista postoji neko rešenje. Pa da nešto, da probamo nešto u svojoj onoj mogućnosti, ne znam, nije u svom domenu, nešto da probamo da uradimo, pa nešto da doprinesemo, eto, ono, svako u svojoj oblasti, ono, pa eto, mi se, eto, nudimo da pomognemo. Vi ste rešili da se sindikalno organizujete, da... Da, pa i da pomognemo, eto, i to poslodavci i vlasti. Svi imaju koristi od toga, i kad je neko prijavljen, i kad je, kad mu je obezbeđeno radno mesto, kad je bezbedan rad, ono, svi imaju od toga koristi i poslodavac i država. Rekli ste negde na samom početku da, eto, spomenuli ste ove neke velike firme, da niste imali problema kada ste krenuli u sindikalno organizovanje, ali pretpostavljam da negde imate probleme. Pa ima, naravno. Da neki nemaju baš razumevanje. Pa kao što smo... Tako je. Pa kao što smo i mi o nekim poslodavcima razmišljali kao da su neke dvoglave aždaje, ne znam, ja tako se verovatno i oni razmišljaju o sindikatu. E, sad, samo mi fali sindikat, taj će nešto... Da, pravi će probleme. Da, mi smo tu da radimo, eto, na dobrobit i svih radnika, ono. Mi smo i za to da poslodavac dobro radi, da zarađuje, ako on zaradi, on će moći da plati tog radnika. Ako ne radi, ne zarađuje, onda ne može očekivati da ga platiti. Ali dobro, da li su ti poslodavci gde su nastradali radnici u proteklom periodu na neki način odgovarali? Pa ja ne znam da li su odgovarali. Znam da je jedno gradilište zatvoreno kad se to desilo. Pa sad, da li je verovatno da je podneta i krivična prijava, ne znam, sad to je bilo
skoro gde... Pretpostavljam kada bi postala adekvatna kazna za tako nešto, onda bi vodili računa. Pa treba odmah da se zatvori i kad se zatekne radnik da radi na crno... Odgovara i radnik i poslodavac. Pa jeste, i tako bi trebalo, i tako isto što nisi prijavio ili ono, ne znam, nija. Sad bar imamo mogućnosti. Ja zaista nisam ne bih žela da tvrdim, ali znam da je tako u zemljama Evropske unije, da ti koji prihvatiš da radiš na crno i ti kršiš zakon i ti budeš kažnjen. Jeste. Pa verovatno će se i ovdje to nešto promijeniti. Kažem, dobila je građevinska inspekcija, ova inspekcija je dobila veće ovlaštenja, ima mogućnost sada i da zatvori gradilišta, ali verovatno ih malo ima onda. Da. I ne naplaćuju kazne, može i do 2 miliona da naplati kaznu, ali uglavnom oni naplate manje. Ima ponovno nekoga na vezi, dobroveče, izvolite. Dobroveče. Izvolite. Pa pričamo sad tu nekim uvozem, bez veze. Jer ovde ovaj radnik u Srbiji ima neku plaću od 300 do 400 evra plaću na kao zidar, kao tesar, kao arminar. Na jednoj temperaturi od 50 stepeni ili 30-40 stepeni, koja je to plaća? A u Evropskoj uniji ima 30.000 evra plaću. Jedna, šta tražimo mi ovdje? Znači, svak koji god može i koji god ima uslove da bega iz ove države, da ne može ovdje se zaradi, a druga stvar, normalna stvar da gazda želi da ne prijavi, da mu je što bolje za crno i da neće da plaća obveze na njega. Da. Da, hvala vam. Da, jeste slika malo ovako kad razgovaramo. Malo crna, da, ali... Pa jeste, svako hoće da, ja zato i govorim da će otići zbog bolje plate, svi će da idu zbog bolje plate. Pa nekada su ove iz Rumunije dolazili kod nas, pretpostavljam da se, gospodine Moriću, sećate, 90-ih su Rumuni dolazili da rade kod nas, možda one najteže poslove, zato što su bili bolje plaćeni nego u Rumuniji. Da, dolazili su baš, ali eto, tako neki... splet okolnosti svih tih je doveo do toga da ljudi normalno ide za većom platom. Dobili su sad olakšanje tih... Da, da dobijanje radne dozvole. I papira i radne dozvola. Dobili su građani Hrvatske ili ne znam, da mogu da dobiju državljanstvo dvojno i mađarske, da mogu da odu preko i to se stvorio taj vakum da ljudi ode. Naravno da ide svako za većan zaradom ako ima mogućnost. Ali kažem da to je i dovelo toga da se i ovde malo povećaju plate. I svi znamo koliko imaju danas majstori, oni pravi. 300-400 evra to imaju sad ovi koji fizički radnici koji dodaju. Mislim, radi se teško i to je sve malo. I 800 i 1000 evra je malo za takvu vrstu posla. Ali opet je više u odnosu na ono što je bilo pre par godina, ne znam, kad nisu smeli da pitaju za svoju platu. I bilo je i da ne isplate radnika. I da budu neisplaćeni, jeste, i takvi slučajeva je bilo. E sad poslodavac i ne usuđuje da tako nešto i pomisli, otiće kod druga. Dobro, vi ste pre nekoliko godina imali neki štrajk, koliko se ja sećam. Imali smo 2010. baš zbog toga što nije bilo posla. Da. I ne znam ko je bio ministar, da li Ilić ili Dulić, ne znam ja ko je bio. I tražili smo da se nešto uradi, da se krene. Počeli su ljudi da dobijaju otkaz, da se gase firme, baš zbog toga što nije bilo posla. Evo onda nije bilo posla, sad ima posla, ali... Sad ima posla, ali nema... Ima manje radnika, no. Da. Evo, ostalo je još malo do kraja emisije, možda će se još neko uključiti, ali ono što je meni ovako najbitnije i o čemu bi trebalo da se vodi najviše računa, o toj proceni rizika. Dakle, koliko ljudi zaista koji kreću i u taj rad na crno i uopšte koji se zapošljavaju u građevinarstvu, koliko razmišljaju o tome i ko je taj koji treba da vodi računa o riziku. Treba najprije svako za sebe. I opasnostima. Treba najprije svako za sebe da razmisli u šta se upušta, gde ide i da se raspita kakva su mu prava. Mi smo tu da mu pomognemo i da mu
na bilo koji način, ali ako on neće, onda mi ne možemo nikog da nateramo da ostvari neka svoje prava, da se informiše, da ne znam ja, da zna u čega se upušta. Zato ali ja vas sad pitam na samom kraju emisije, koliko je zaista danas rizično biti građevinski radnik u Srbiji? Pa bilo je uvijek rizično i dalje. Rizično podjednako je, rizično? Pa jeste. Ili je rizično možda se gore zavisi situacija? I zavisi gde se radi, kako kod koga, ono. Ali nije nigde 100% ono da je sigurno i u razvijenim dobro, zemljama. Dobro, za te neke radnike koji su poginuli ove godine, u Beogradu konkretno, govori se da jednostavno nije bilo adekvatno obezbeđenje. Pa da, na ovom jednom mestu nije bilo adekvatno, tu je bilo, to je radnik radio na crnom. On na jednom drugom kaže da je stvarno, da je bilo jedno od najbezbednijih, ali opet je bilo propusta. Desilo se, dobro, da, i ranije se to dešavalo. Mislim, dešava se preko u razvijenim zemljama, da, naravno. Da pogine neko ili da se povredi, ali u manjem obimu nego ovde kod nas. Ono, da. Sad. Evo, za kraj, nešto o vašem sindikatu i možda neki poziv, jel tako, svima onima koji nas gledaju, da se uključe pa u vaš sindikat. Da se uključe, eto, imaće našu podršku i ono, u bilo čemu, ono, znači, i da pravno i u bilo čemu, znači, da ga posavetujemo, da ga uputimo, da ima da upoznate sa pravima, da. I zajedno smo jači, ono, svi. To je sigurno, da. Hvala vam što ste večeras bili gost u ovoj emisiji. Hvala i vama. Poštovani gledalci, hvala vam što ste nas gledali i večeras. Četvrtak je, sutra kolega preuzima štafetu u svojoj emisiji. Mi ćemo se ponovo videti sledećeg utorka. Uživajte u vikendu, a oni koji vole knjige i koji imaju vremena, možda odu i do Beograda, na sajam knjiga, kaže, ima svašta da se vidi. A kad kažem svašta, možda baš i svašta. No, pravi ljubitelji knjige će pronaći ono što i treba da pronađu na sajmu knjiga. Laku noć!